Dragi moji, evo ovako, želim samo da vas pozdravim kratko i želim da ove teške dane koje provodimo u izolacijama, samoizolacijama, želim da pozdravim ljude koji i damo veliku podršku našim ljudima koji izuzetno, izuzetno puno rizikuju i vremena provode uz pacijente uz ljude kojima je zaista potrebna pomoć. Ja znam da ne bi niko od nas da smo u toj situaciji, da moramo da budemo, bolje biti kući nego biti u bolnici. Bolje biti ne zaražen nego zaražen i razmišljati o svojim najbližima kojima možete to, ne daj Bože, prenijeti ili tako to. Neću puno da vam pričam, pošto svi nešto pametuju. Reću vam samo kratko da kada kiša pada, sklonite se ispod nekog trema dok nestane. Kad kiša stane, nastavit ćemo. Kad sunce opet obasja našu lijepu Bosnu i Hercegovinu, opet ćemo živjeti sasvim normalno. Ovo je stanje u kom nikada nismo bili do sada, ali zase postoji prvi put. Mi smo jaki, mi to možemo, idemo da se družimo, ako ništa drugo, online, tu smo da zapjevamo, tu smo da razveselimo vas. A ja ću vam reći da najpametnije da se što više družimo, komuniciramo na društvenim mrežama, ako ništa drugo, preko Vibera, WhatsAppa, Instagrama, Facebooka. Voli vas puno, vaš Šaćera Meti. I ide ovako jedna pjesma za vas. Igraj, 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 samo za mene. Prodale me oči, oči zelene. Cigani ne sviraj, u srce me diraj. Ona se noća sudaje.